svaki dan. Sunce sije uvek samo zbog nas, hoću da ostavim svaki tvoj san. Nijedan den biće dovoljan, veruj mi da znam. Svaki sekund sada bitan je, ceo život je na bitka je. Zato glavu gore bori se, ostani ja. U narednom periodu očekujemo neka sličnija dešavanja. Pa ne mogu ništa da obećam, ali potrudit ću se da bude u što većem broju više i boljih ekipa, naravno. Malo veću masu, ne znam, stvarno ne znam, ne mogu ništa da obećam, ali potrudit ću se. Sve kao za poverenje u neki ljudi koji imate stopu šansu dao da ih ima pored sebe, da mi više nije žao što gledali smo dugo, a videli toga su nas niko nije čuo, a mi pitali smo glas, to baš ipak jednostavni koji nema svoju slugu, a srce dama koja uvijek traži šansu, nešto se grubo od hiljadu milja, sada konačno sam našao put u svoj cilj, rašireni krug u krv početka godine, ostaje ja stav da nekad sam potreba, nemam suke noći da ti čovu za sve, a možda jeste mali, ali gotiva je. Za ono ko me ceni, ko mi treba. Svaki dan meni glava duša, i ja onda ću misli bude tvoje dobro, već ima biti. Ja sam dao znak o tom na prvom mestu, mogu tako sada i pišem ovu pesmu sam ja, da čovek neće pada sve se dobija. Mislim oko se mi znam da će Ja sam Nemanja Panović, grupa mi se zove Respekt, počeli smo sa radom pre 2 godine, u grupi bilo nas je 4, onda su došle neke promene, sad nas je ostalo 3 i to je to. Nastupali smo po Beogradu, Novom Sadu, Šapcu, Rumi i tako to, po tim gradovima. Imali smo dosta nastupa sa poznatim grupama kao što su Elitni odredi, Elitna ekipa, onda Svija Ras,
Vesta i Ana Mašulović i tako to. Evo, to su hip-hop grupe iz Beograda. Koliko je teško uspeti jedna hip-hop grupa uopšte da uspe u Kraljevu, u provinciji? Pa, mnogo teško, zato što ovde nema mnogo publike, ima dosta izvođača, a da smo u Beogradu u nekim slučajem bilo bi bolje, ali ja sam zadovoljan našim uspehom i mislim da će da bude sve bolje i bolje. Da li ste učestvovali na sličnim dešavanjima po gradu, u Kraljevu ili uopšte ih nije ni bilo? Jeste, bilo je koncerata, učestvovali smo i na ovom humanitarnom koncertu, ne znam šta je bilo baš, naš Crveni krst, tu smo nastupali, dolazio MC Stojan i imali smo par nastupa ovde, Planovi možda za dalje, nešto? Planova uvek ima, da, treba ih ostvariti, pošto je puno teško zbog situacije u zemlji, pa treba ja da snimim skoro mixtape jedan, 7 pesama, bit će jedan spot i dalje šta bude, bit će. I onda, samo me pomisli da se konačno